Jeste li se nadali svemu ovome da vaš sin ovako nešto uradi? Ne. Ne? I nije ni... nije radio, nego oni to tvrde da to tako, ja. Šta kažete? Oni tvrde da to tako. Kažete mi... A da nije krivo? Hoćete, molim vas, da prestanete. Zato što je čovjek... Za koga? Koga niste pitali? Pa zašto vam je rekao da izađemo ispred? Na dobro. Slušaj, oni kažu da kažeš kako oni kažu, ali to nije to. Šta vi mislite, koja je prava istina? Ja čekam pravu istinu, ne sad ti vidimo. Ako je napravio, on ima da odgovara. Ako nije napravio, ima da odgovara i oni, maltretirani i što. Koji oni? Sup. A kako je Srđan, kako se Srđan ponašao prethodnih dana? Dobar, sve je dobro. Išao je na posao normalno, ništa nije nagoveštavalo? Ništa, došao kući. Orali smo, evo tu, dve u selo, dve bašte. Vratio traktor ovamo, posadio ovaj, kako se zove, onu salatu, oni sad su iskopali to sve u selo. A recite mi, je li Srđan volao da popije? Ne, pa to nekada, inače ne. Jer poznavao ovu porodicu Ilić? Evo kad su ga zvali, sada on nije imao alkohol. A recite mi, je li poznavao porodicu Ilić? Ne. Roditelje male Danke? Ne. Nije poznavao? On je tišao tamo da piša, on i njegov kolega. I kad su pošli od tog mesta na dole, našli su dva čovjeka, da li milicioneri ili vatrogasci. A recite mi šta će oni tamo? I kaže, ste vidjeli nešto gore? Šta da vidimo? I tako ostalo. Oni su otišli na svoj posao. Dobro, a recite mi šta će oni tamo u 15 do 26. marta? Šta su tražili tamo? Gdje? Pa u Banjskom polju. Pa da rade. A šta su radili tamo? Možete to mi objasniti? Pa ne znam ja, to pitajte njih. Kad i evo ga ono u gori, pitajte tamo njih. A kada su ga priveli, to jest kada je policija došla u ponedeljak, da li vam je on nešto rekao? Ništa vam nije rekao? Ja samo ovo što vam kažem da su otišli da pišaju tamo i pošli su dole, ništa više. A oni svašta pričaju sad. Ubi Bože, od Janka na Marka, to pravda će da donese. A mislite... Mnogo pošten. Mnogo radan i za to... Znači vi mislite da on nije udario auto malu Danku? Nije. Nije.